Ako ne želite se zezate sa nelegalnim Windowsom, možete na CDK Offers kupiti OEM ključ za Windows 10, Windows 11 i još mnogo toga drugog. Kada kupujete nešto, ubacite kod ST25, tako da dobijate 25% popusta. I kada želite aktivirate Windows, znači samo idete na ovo Windows Not Activated, ubacite ključ i to vam je to. Ćao svima, danas ću da vam pokažem jednu igricu koju čekam skoro 20 godina da izađe. Iskreno nisam ni mislio da će ikada izaći. U pitanju je Knights of Honor. To je igrica koja je izašla 2004. godine. I naravno igrao sam je kao lud. Zapravo sam je igrao do skoro, mislim, ono, bukvalno posljednji put sam je igrao možda pre par mjeseci. Znači, ono, redovno sam je igrao kroz ovih 18 godina, iako je sada već katastrofa bilo da se igra, zato što, ono, to je bila mala rezolucija i nema to, ono, skaliranje ni ništa, tako da na modernim monitorima to izgleda vrlo loše, ali jednostavno toliko je zanimljiva da mi nije predstavljalo problem. Zašto je toliko zanimljiva i zašto je toliko dugo igram? Zato što ima jednu jako zanimljivu stvar, a to je da možeš da igraš sa našim zemljama, tako da imaš Srbiju, Hrvatsku, Bosnu. I to je naravno, ono, 2004. bilo ekstremno zanimljivo. Sad već postoji dosta igrica gde možeš da izabereš i naše zemlje, ali 2004. Knights of Honor ti otprilike bio jedna jedina. I kroz sve te godine sam se razmišljao, ono, da li će da izađe drugi deo. Čak sam nekoliko puta i googlao Knights of Honor 2 da vidim da li će izaći, išao na sajt od ljudi koji su pravili ovu igricu, jeli u nadi da vidim nešto tako, i sad jeli ono prošlo već koliko godina, već sam odustao, rekao nema ništa od toga. I sad, drugi deo je najavljen zapravo prije nekih godinu dana, ali mi je nekako promaklo totalno, tako da nisam bio svestan, što je u suštini dobro, zato što nisam morao da čekam dugo. Bukvalno prije nekih, pa ja ne znam, možda dve nedelje, javlja meni drug, kaže, e, pogledaj ovo, i ja rekao, ajde vidim šta, ulazim kad ono, Knights of Honor 2. Znači, ja sam bukvalno toliko ono izfangrlovao i rekao, ajde, nema dugo se čeka, tako da strpit ću se, i 6. decembra je izašla i evo je. Inače, imate i na torrentu, skinete za G ako želite. Ja sam isto iskreno skinuo besplatno sa torrenta, zato što sam hteo da vidim prvo kakva je igrica. Previše je vremena prošlo, tako da ono, ko zna šta je to sada, jeli? Međutim, skinuo sam, dobra je, tako da ću definitivno kupiti original, zato što želim da podržim ovu igricu, želim da nastave da je prave, jeli? Tako da hoću da dam pare za to. I ništa, ajde mi sad malo da pričamo o Knights of Honoru 2. Verujem da je dosta vas igralo prvi Knights of Honor, zato što znam svaki put kad sam podelio, ono, dok sam igrao onaj stari Knights of Honor, da sam imao dosta komentara u fazonu, a, Knights of Honor, ovo, ono. Jedna jako dobra stvar kod ove igrice je što su se zaista držali originala, znači nisu ono hteli nešto sad preterano da izmene, da u suštini nema veze sa prvom igricom, i to je ono čega sam se ja plašao, zašto nisam teo odmah dam pare. Međutim, mnogo su se držali originalne igrice, do te mere da bukvalno ne znam čak da li bih mogao da nazovem uopšte ovo Knights of Honor 2, ovo mi je više ono Knights of Honor 1 remaster. E se, nije baš, ali ajde, znači ono, neke sličice su iste, onda zvuci su isti, ono tipa, ne znam, ja, kada te neko napadne, ono, Sire, we are at war, znači bukvalno te neke stvari su ostale iste i to mi se mnogo sviđa, znači bukvalno dobili smo ono Knights of Honor modernizovan. Što se tiče same mehanike igre, bukvalno je sve manje više isto, samo su po nešto zamenili, dodali su neke nove stvari, ono, malo više dubina su dodali, da tako kažemo, tako da to mi se sviđa. Ajde evo da pokrenemo malo, čisto vidite kako izgleda. Naravno, ovde je sve ono isto, možete da birate, jeli, gde krećete, od koje godine, to će zavisiti kako će izgledati Evropa, znači evo tipa ako prebacimo ovde. Znači, ne znam, evo, ajde da vidimo ovde kod nas. Znači, evo imamo Zetu, Srbiju, Bosnu, Hrvatsku, ali ako prebacimo ovde, onda evo imamo Hrvatsku, Bosnu, Srbiju, Epirus, pa ako prebacimo ovde, ovde, znači, evo kako to otprilike sve izgleda. Znači, ali, u zavisnosti koju godinu krenete, tako će da se postavi, jeli, zemlja kako je izgledala u tom periodu, jeli? Međutim, ja ću, gde ćemo, nema veze, možemo ovde da ostajemo, ovde birate ono, jeli, difficulty, ja stavit ću easy, ajde, pošto ovo čisto igra, svakako nećemo ni igrati sada, i ovde sad ono sve možete podešavati da ne prolazimo, ovde ono minor victory, imate svakako objašnjenje, odmah piše vam, evo ja ću krenuti da igram sa Škotskom, ajde start,
Znači isto imamo ove kao vizuale kada krećete. Znači zaista su se onako baš držali prve igrice, što mi se mnogo sviđa. I evo kako izgleda. Znači, kao što vidite, vrlo, vrlo slično originalu. Znači, jel, imate ono tu kao planine, šumice, imate tu grad. Znači, bukvalno jako, jako slično. Čak imate i foru, recimo, znači ovde gore isto imate ono da hajerujete. Znači, evo uzet ćemo nekog maršala. Vidite, ono, Majliž, znači, bukvalno isti zvuci. Mislim, nisu isti, nego, ono, vidi se da su snimljeni novi, ali držali su se originala. Čak i kada idete, imate, vidite, isto one strelice. Vidite, znači, bukvalno mnogo mi se sviđa kako su rešili ovo. Što se tiče mehanike, kažem, bukvalno isto izgleda. Samo imate malu promenu, nemate više onako da gradite ovaj... Znate kako je bilo, ono, kliknete pa imate ovde da gradite, sad je ovde dole i morate da kupujete, znači imate 4 slota i onda ove slotove kupujete, znači koštaju 2, 4, 6, 8 hiljada zlatnika, tako da eto, to je nešto novo i takođe imate, sada više nisu ono samo da gradite zgrade i upgradeujete, nego izgradite originalnu neku zgradu, na primjer evo ovaj crop farming i onda unutar toga možete da ove neke druge zgrade gradite, to jest kao upgrade-i kako oni zovu, mada meni ovo više liči na neke nove zgrade, tipa ne znam, nije ovde housing, pa vidite, onda možete da brothels ili large houses ili ovde vidite, ne znam, onaj tax collector's office, recimo to je pre bilo samo za sebe, a sada je, ne znam, gde beše... Evo ovde, znači evo, Market Square morate izgraditi i onda unutar Market Square-a gradite ovaj tax collector. Tako da, eto, znači ono, to je nešto što je novo, ali pored toga je manje više sve isto. Recimo, evo, ako odemo u neku drugu zemlju, možemo da kliknemo, jel, evo, Engleska i isto imate ovde audience i vidite, čak i izgleda skoro identično kako u prvom delu i isto možete sve ono offer. Pa vidite, bukvalno isto, prva igrica, znači ništa nije promenjeno, isti font, isto sve, bukvalno. I također šta je novo, što imate ovde sada, znači pre smo imali ovaj Crown Authority, mada to se u prvom delu zvalo drugačije, nešto Kingdom Ranking, ne Kingdom Ranking. Znam da nije bilo Crown Authority, nešto drugo je bilo. I također ovde imate, morate da držite srećnim različite, da kažemo, slojeve društva, tako da evo ovde imate Nobility, Army, Merchants, Clergy i Peasantry. I sad, u zavisnosti šta vi uradite, je li to će da oduševi ili razočara ove grupe ljudi i vi sad tu morate balansirati, je li, tipa, ne znam ja, ako uhvatite nekog, pa ne znam, nekog pobunjenika i ubijete ga, je li, onda će Peasanti kao da se naljute, pošto, je li, rebeli verovatno neki iz njihovog sloja. Tako da, ovaj, tako su to, ovaj, rešili, ali kažem, jako slično, bukvalno vam treba, ono, pa, jedan game da odigrate, ono, da pohvatate sve šta je novo, i već drugi game, ono, možete da nastavite kao da ste igrali prvi deo, tako da, to je super, jedino što mi se ne sviđa je kada uđete u ovu mapu, nekako je previše, u prvom delu je nekako bila više ono clean, ako me razumete. Znači ono, tačno si imao, jeli, da vidiš gde je šta. Ovde su nekako previše raščlanili, da tako, ne raščlanili, nego previše debelo ove ivice, nema onako jasne boje da definiše gde je šta, tako da ono, eto, to mi se možda jedino ne sviđa, ali opet nije ovo ništa sada da kažemo mnogo drugačije od prvog dela. Takođe jedna novina, pre smo u prvom delu imali samo krstaške ratove, a sada imamo i džihad, tako da sada i katolici mogu se pozovu na sveti rat, ali mogu i muslimani i takođe nema više ono samo muslimana, to je samo islam kako je bilo u prvoj, nego su podeljeni, tako da imate, a možemo da idemo ovde u religion, znači ali nemamo ono samo islam, nego imamo suni islam i šija islam. Tako da, eto, evo, nešto nam je izašlo, znači, evo, vidite da je ovde, pazi, pričamo o svetim ratovima, izašlo mi Funding for Crusade Demanded, tako da, ono, i daj, sad imate ono, pre smo imali samo Accept Decline, ovde sad imate kao Let Me Think, kao malo da razmislim. Ako ste igrali pre Knights of Honor, sigurno ćete biti oduševljeni, a sve i da niste igrali Knights of Honor i želite sada prvi put da probate,
ne treba zaista mnogo vremena da se nauči, samo ispratite onaj tutorial na početku, eventualno pogledajte neki klip na YouTube-u i to vam je to. Ja ne bih sada da pravim tutorial zato što ja igram ovu igricu tek koliko dva dana, s tim što sam u ta dva dana realno igrao možda par sati samo. Tako da ono, nisam ni ja još uvijek sve provalio, recimo jedna stvar koja nedostaje su čitovi. Sad znam, ne treba igrati sa čitovima, ali ono, ti kad igraš igricu 18 godina, jednostavno moraš malo da začiniš. Tako da recimo prije bilo ono da ukucaš čuveno bskinti, međutim ovdje ne postoji još uvijek način da se čituje, tako da eto, čisto da znate, morate da igrate legit. Jedna stvar koja me nervira, koju ne znam da li ja još uvijek nisam provalio ili zaista ne može, je kada izađete sa vojskom napolje, ne možete da kampujete kao što ste pre mogli. Znači sve sam živo gledao, probavao, možda i može, ali da još uvijek nisam provalio. Gledao sam i po internetu, nisam našao, tako da eto, to je baš smor ako ne može da se kampuje. Zato što ono, to je smor, ne možeš ono tipa napraviš malo vojske oko grada i da staviš da kampuju, nego otprilike moraš jednog maršala po jednom gradu, što ono malo mi ubija poentu cele priče, ali eto, to je jedina stvar koja mi se ne sviđa. Ali eto, u svakom slučaju, kažem, ako ste igrali, ovo vam je super vest, ako niste igrali, probajte, zato što je zaista zanimljiva igrica, pogotovo zato što možete da igrate sa ovim našim zemljama. Tako da, to je to.